Radi industrija. Kapitalizam. Industrija radi. Vesela mašina. Najbolji sam tehnolog u okrug. U okrug. Evo ovako, tiha vatra. Da se ne uhvati dole kazan i to. O, vatrena voda. Ta barka da vidimo, da vidimo. Dobro je ladno. Hajde prstu pio. Da vidimo kakaj je. Glizni, ne da slučim da piješ to. Je li ima ljutino? Ima. Dobro je. Gledaj. Učinje se puši. Dobro, dobro. Broj ću da rasvađiš, znaš. Dobro, si šefe, radimo bre. Neću da te snimim. To ti je meka. Znam. Neću da te snimim, pomjeri se. Nema veze bre ti. Mora da prođe, kaže ovaj dolučni. On je pomoćni tehnolog, Borko, pomoćni tehnolog. Gori od nas, samo kao i menke pivo. A ja sam glavni tehnolog. On se vas bojica pivo. A če naš neče? Kruške, jabuke. Aha. Jabuke. Jabuke, a imaju šljive posle. Či moramo strogo da vodimo računa. Gori vatra u kaminu. Gori vatra. Ali teče. Dobro. Eto. A ću radim prepek, to je meka rakija. Prepek obavezno radimo. Ne, treba gaza. E, ali ima i kruška. Treba ti gaza. Od kruške posebno pečemo. E, znaš. Znam, ali od kruške ima malo kruška. Ovo je vrelo.